Mlada mama, dobar dan. Dobar. Srećno. Srećno. Čestitam vam. Hvala vam. Kako se zovete? Milica, Denčić Milica. Da, a kako se zove ovaj lepotan ili lepotančica? Nenad. Nenad? Nenad. O, moj imenjak, bravo, Nenade. Kako je bilo? Dobro. Dobro je bilo. Odlično. Kada ste se porodili? 29. 29. Da. I vi ste ovde čekali Novu godinu. Da. Je li bilo veselo? Super. Hm? Je li pevao Nenad? Jez. Je li pevao stalno ili? Ne, miran je. Kakve su mu dimenzije? 2850 je bio težak, a 53 dugačak. Je li prva beba? Ne, druga. Druga. A vama? Isto druga. Isto druga. Neka je sa srećom. Hvala lepo. Srećno. Hvala. Ćao. Ćao. Ćao.